To je jako sam zadovoljan. Ovo mi nije bilo glavno natjecanje za ovu sezonu, ali rezultat je zadovoljavajući. Dobro, onda biti kladost u toj domaći biti još znate još nakon potreba. Pa da, evo, ja sam protekle 3 godine proveo u Americi, tako da nisam bio na ovom mitingu. Jako mi se drago vratiti na ovaj miting i stvarno je super organizacija i jako je jak miting i plivači dobro plivaju. Pa evo, pošto sam u Americi bio, tamo takva već jedna serija postoji, ti Grand Prix, tako da sam jako iznenađen bio kad sam čuo za tu seriju i mislim da je jako motivirajuće za sve nas plivače. Hvala ti. Hvala vam. Hvala.